Na nesreću raspust je završen, ali tu je konkurs, to je bio raspust. Konkurs za najlepše priče o tome kako ste raspust proveli. 40 najboljih priča dobit će ove divne telefone Alcatel 1X. Svi vi koji imate u svom gradu Delphi knjižare, možete svoje priče da ostavite u tim knjižarama. Ako u vašem gradu knjižare nema, pošaljite vašu priču poštom u klub čitalaca Resavska 33. Dobit ćete ove divne telefone i moći ćete da zapamtite svoj raspust po lepoj priči koju ste napisali i još boljem telefonu koji ste dobili.